Na Trgu Republike održat će se protest roditelja nestalih beba. Sa nama je predsjednica Druženja roditelja nestalih beba u Vojvodine, Ana Pejić. Dobar dan. Dobar dan, dobro mi došli. Šta možemo očekivati na ovom skupu? Šta je razlog? Ide u stečaj, jer ovo preduzeće zna gde su naša deca, ovo preduzeće neće da otvori arhive i da kaže ko je krao našu decu, mada druga udruženja pričaju dokumenta iz mikrofilmovana dokumenta iz bolnica. Međutim, mi smo juče bili u bio, oni su nemoj ništa. Oni su rekli, slobodno vi sutra recite da smo mi nemoćni i da mi nemamo ništa. Onda se ja njima rekla, pa kad je tako, dajte da vas, rasformiramo. I kod muzike skini basove, skroz. Tako da smo mi jako besni, revoltirani, jer pojedini radnici bije našim roditeljima daju signale da se zna gdje su deca, a bija kao bija kaže da ne, nema te podatke. I da ne može da se otvore arhive, pa to traži Evropa, to tražimo i mi. A oni su rekli da država nije dola zakon i da je država kriva i da oni nemaju ništa. Eto, otprilike je to, to ostalo. Ovde je sada počela kiša da pada, malo je ljudi, da li ste očekivali, da li bi trebalo više ljudi da dođe? Kako to komentariš? Vidite, ovo je vreme malo gadno, 15 časova nije vreme za to, da uobično je 17, 18, tako dalje. Hvala Bogu, puno je novinara, proruka će biti prenešena. U ovoj zemlji smo se nagledali i hodanja, i šetanja, i protestovanja, i sami smo išli u mnoge proteste, pa su rezultati nikakvi. Znači, lično smo mišljenje da ni masa, ni ljudi, ni protesti ne mogu dati rezultate. Koliko mogu dati pametni ljudi koji treba da se u sve to uključe i pomogne nama da napravimo grade tu državu, da znamo gdje su nam deca, da nam radi tužilaštvo, da nam ne šalju odbijenice, koje kakve gluposti napisane u tim rešenjima, ono polupismene ljudi da bi napisali. Oni pišu u rešenju, dete vam je
spaljeno u krematorijumu, u gradu i državi u kojoj nema krematorijum. Mislim, pišu nam gluposti. Mostaki, ovo je neki naš početak, mi smo danas došli da ispričamo šta je juče bilo na sastanku bio. To će se sigurno čuti. A to je ono što je najvažnije. Glas javnosti će uživo pratiti ovaj sastanak. Drago nam je, prenosite, bitni su govornici i to je to. Hvala vam. Razgovaramo sa Arankom Deli iz Subotice, koja takođe traga za svojom stricom. Aranko, šta se vama dogodilo? Ja sam se 96. godine porodila u Subotici. Rodila sam blizanke prevremeno. Pa imala sam običan jedan... loše sam se osjećala. To veče, vikend. Ja sam zvala hitnu pomoć, odnosno mi smo zvali hitnu pomoć i hitnim kolima sam prebačena u bolnicu. Tu su me zadržali na održavanju trudnoće, znači bebe su bile u redu, ali su me zadržali zbog dežurstva tog i sve, da se sačeka ujutru leka, da stigne. Tako ja budem zadržana u bolnici. Tako sam 10 dana ležala pod infuzijom, dok mi je lekar, odnosno načelnik odeljenja Subotičke bolnice, Špiro Zrnić, govorio da će mi bebe biti prevremeno ipak rođene, jer sam ja u preseptičnom stanju i mora meni život da spase. Znači 10 dana sam ukupno ležala kada mi je pokrenuo doktor Zrnić porođaj. 28. augusta sam se porodila. Bebe su bile male, ali su zaplakale na rođenju. Dobile su prilično lepe ocene. Jedna je dobila ocenu 5. Neonatolog Ružica Mihajlović u Subotici je kontaktirala neonatologiju u Beogradu da se bebe trebaju prebaciti za Beograd zbog nedostatka inkubatora. Isti dan su prebačene za neonatologiju ovde u Beograd i mene su ostavili u Subotici. Rekli su, ako bude 2 dana sve u redu, onda ću ja ići za bebama u Beograd. Od toga nije bilo ništa jer su oni 29. augusta javili telegramom. Ovde je moj muž kontaktirao neonatologiju u Beogradu radi sahrane i rekli su mu da nikako ne dolazi za Beograd i Subotice jer oni nemaju praksi da izdaju bebe, takve male bebe radi sahrane. I čuva mene, jer mi imamo već jednu sjeticu
kada je ova starija cirka već imala 4,5 godine. Da čuva mene, treba si ja mojoj circi i da će se vezati za groblje, da to nije dobro za mene. A deca ćemo još imati, mladi smo. I to je tako sam mogla da se pomirim sa tom situacijom, jer imala sam celo vreme pred porođajem, znači onih 10 dana što sam ležala unutra, imala sam nekako taj neprijateljski osjećaj od strane tog mog ginekologa koji mi je, znači svakodnevno kako je ulazio u sobu i kad nije došao kod mene, znači on je uvijek pogledao u mene i kao da mi je pretio da eto tvoje bebe neće ostati žive, pripremao me već unaprijed. Tako sam živjela sa tom sumnjom u sebi. Nisam verovala u njihovu smrt, ali nisam imala kuda. Znači, jednostavno potisnete to u sebe da ne ispadnete, ne znam, paranoični ludi i ostalo. Pritom imate kući jedno malo dete kojoj stvarno sam trebala, naravno. I desilo se posle 18 godina, znači 2014. sam dobila rešenje za upis u birački spisak za stariju blizanku sticanjem punoletstva, što svi dobijamo kad postanemo punoletni. Onda je to meni već bilo uverljivo da ipak ne sumnjam, ja ne nosim tu sumnju džabe u sebi i verujem da je to majčinski instinkt govorio. Tako ja krenem u prikupljanje dokumentacija i nailazim na razne nelogičnosti po svim papirima, moja deca su živa, imaju imena, zovu se Aleksandra i Klaudija, ta imena smo mi sa mužem odredili. Ja sam čak i plakala 30. hoću da kažem, 2 dana nakon porođaja sam ja izašla iz bolnice, iako sam bila pred sepsom navodno, bez jednog lijeka. Osim za laktaciju, mlijeka što sam dobila lijek da ne dobijem mlijeko. I bez lijekova sam ja puštena nakon 2 dana kući. Plakala sam na otpustu, zašto ja njima da dajem imena, ako su juče umrli. Rekli su mi, morate dati imena jer su žive rođene. Pa pomirila sam se, mislila sam tako treba. Tako da one imaju izvod iz matične knjige rođene. Potpuno čiste, kao i sa drugu decu to izvadim ili sa sebe, imaju imena, imaju matične brojeve, imaju sve podatke. Slijedile po nama, znači imaju srpsko srpsko državljanstvo, međutim, sve imamo, ali njih nemamo, bebe nema. Kada sam se obratila u Beograd, javno komunalno preduzeće pogrebne usluge, dobila sam podatak da su moje bebe umrle juna mjeseca pod različitim danima, iako su navodno umrle 29. augusta. To znači da su one umrle 2 mjeseca ranije, pre nego što su se rodile. Njih umrli nisu bile upisane. E tu su izvršili navodno 2018. nakon 23 godine. Znači, taj nakladni upis se desio tako što sam ja iz više navrata tražila od njih dokumenta o smrti. Dobila sam samo potvrdu bez potpisa matičara, bez popunjenog dela od matičara sa prijemnom. Znači, bila je u toku, ona je njih delela, nemam predstavu gdje bih mogla tražiti, uglavnom,
jedan. Privatnih izvora, da tako kažem. Znači, mi majke ne preostaje nam drugo nego da istražujemo same, tako da skoro sam ubeđena, znači ja to ne mogu da dokažem, to su moje privatne neke istrage. Došla sam do podatka da se njihov identitet sadašnji, odnosno krije, da imaju promenu i bolje. I tako, oni može ne odpustiti. Idemo da nađete svoju decu. Hvala lijepo. Neka sjav uvek sunce, neka sjav uvek nebo, neka uvek bude mama, neka uvek budem ja, neka sja uvek sunce, neka sja uvek nebo, neka uvek budem mama, neka uvek budem ja. Ti mirno spi, sinčiću moj, tvoj svet nek bezbrižno živi. Ja dajem reč u srcu mom, da uvek pamtit ću to. Neka sja uvek sunce, neka sja uvek nebo, neka uvek bude mama, neka uvek budem ja. Neka sja uvek sunce, neka uvek bude mama, neka uvek budem ja. Neka sja uvek sunce, neka sja uvek nebo, neka uvek bude mama, neka uvek budem ja. Neka sja uvek sunce, neka sja uvek nebo, neka uvek budem ja. Da, rezervi su svoj dva mesta u Zahvaljujem gospođi Ani koja me je pozvala da govorim ovde danas i svima iz svih udruženja koji učestvuju u protestu. Ja sam ovde poznana kao pesnikinja i drago mi je zbog toga jer smo se preko mojih pesama i upoznali i povezali, ali želim da vam kažem da sam došla i kao majka i kao neko ko radi sa decom i kao Srpkinja, rodoljub i kao čovek. Niste sami. Ovo nije samo vaš problem. Ovo nije samo vaša bol. Ovo je veliki problem i velika bol svih nas. Ja kao neko ko ima u srcu svoju otadžbinu i kao vernik, osjećam vašu patnju i razumem želju za pravdom i istinom. Kaže se krađa beba. Nekako smo se navikli na tu reč, pa kao i da je ne čujemo. Kao da je neko dete premešteno negde i lepo mu je tamo. E pa nije tako. Potrebno je da koristimo mnogo jače reči, jer ovo je zločin. Višedecenijski, organizovani, stravični zločin u kome porodice, zločin koji obogaljuje majke, jer ne samo da nemaju dete, već žive u strahu za svoje potomstvo ili u strahu da rađaju ponovo decu. Što dok su žive imaju u mislima svoje čedo za koje ne znaju ni gde je, ni kako je, ni da li postoji, ni kako se zove. Ovo je zločin prema očevima, jer gube krv i naslednike, snagu i ponos. Zločin je prema braći i sestrama,
jer gube radost od rastanja, u sreći i ljubavi, u pomaganju i nekim malim tajnama i šaputanjima. Zločin je prema bakama i dekama, jer gube ono za što su živeli, potomstvo i zalog postojanja. Ovo je zločin nad zločinima prema rodu i otadžbini, jer ne samo da nestaje potomstvo, već se prevodi u neke druge nacije. Dakle, uvećava se neka druga nacija, a sopstveno umanjuje. To je oduzimanje i mešanje gena, uništavanje namo svi zajedno, da se razotkriju počinioci zločina i kazne, iako kazna za ovako nešto i ne postoji, ali da se kazne najviše moguće u ovozemaljskom sudu. Podrška svima vama koji se borite. Mi, slobodni ljudi, se ne bojimo da ustanemo za pravdu i život. Ko ćuti, ne postoji. Ko pristaje na smrt i sam je mrtav. Znajte, niste sami. Čitala sam i slušala svemu ovome mnogo godina unazad. Pratila vas i podržavala iz daleke Australije. I tamo me se ticalo. I tamo me je bolelo. Gde god postoji i jedan Srbin, ovo mora da ga se tiče. I mora da tražimo svi zajedno da se pronađu i kazne počinioci zločina. Tako je nastala i pesma koju ću danas da pročitam. Iz mene kao ljudskog bića je izašla sva bol koju se osjećam sa vama i svaki osjećaj za pravdu koju sebi nosim. Na kraju da kažem i ovo, rekli su mi, znam dobronamerno, zašto govoriš tamo, tek si se vratila u Srbiju, bit će ti zatvorena sva vrata. Odgovorila sam, meni je jedan dečiji život draži od svega. I evo je pesme. Hvala. Plač. I sada plačem. Iskapam bolno suzu za otkos. Ridaj za vrisak. Potok je slane za majke. Tamne, duboke okeane za bebe. Decu. Buduće neke mome razdragane. Mladiće. Orlove sinje tiče. Koji su mogli biti Tesla. I Pupin. I Milunka, i Desanka, i Mileva i Pavle, Sava i Milica, sve svete pametne srpske glave. Sve svete pametne srpske glave, koje su mogli biti ja, rod i pomoz Bog, koje su odneli eno juče, otkinuli pupčanu vrpcu roda svog, još i gore, još i gore, odnese ih nepovratka crna voda, ubi ih neki skriveni rat, bez broja, bez imena, bez pomena, bez sećanja, bez borbe, bez nadanja, rođeni da budu mrtvi, da budu ime Hristovog stradanja, da budu ovaploćenje ljudskog padanja, gađenja, hodajućih sotona, povampirenih đavola, rođeni da zasijaju na nebu, jer su klica Adamova pokošena, sva ljudska moguća predskazanja. Rođeni u nama. Rođeni u nama, bez postojanja. Ko mi te ote, brate i sine? Ko uze dete iz tople miline, majčinog mleka, žile i bila? Odsečen san. Pokošen dan. Utihlo nadanje.
preklano postojanje, pogaženo poimanje. Vratite žrvanj vremena svetog, povadite decu iz ada, nebrojeno malih klonulih glava na bojnom polju. Oče i sine, da propast zemaljska već jedno mine i da se budi ljudskost i pravda za svako dete što teško strada, da ih grlimo i da polete, da bar se zna za kosti svete, da ih položimo i opevamo, gde su bar da jednom znamo, da žive grlimo, mrtve okapamo, suzama majčinskim s ljubavljom stope. To vaša krv je, vaše raspeće. Pomozi Bože i svi sveti da glas se čuje. Daj nam pametni, da jednom stane kasapljenje, kidanje, svetog toka gaženje. Plačem i sad, plačem u sebi, svakoga trena dok zemljom hodam. Krvava li si zemljice moja, decu ti otimaju, svet krvi, znoja, sunce života, ubijaju nas dok smo živi. Mi kažnjeni, a oni krivi. Ne dajte decu, o mili rode, od Boga dar, sveca dobrota. Prekrstite se sa tri prsta, nek bude vaša volja čvrsta i da krenemo u oslobođenje iz ropstva deca i prosvetljenje. Nikada više ni jednoj mati da dete uzeto pogled ne prati i da uvek u naručju blista. Pomozi Bože u ime Duha i Sina Tvoga, Svetoga Hrista. Ograde, drago mi je što smo se okupili i naša Nevena Tatić Karajović nam je podarila ovu lepu pesmu. Hvala joj. Okupili smo se danas pod jednom zastavom u odbrani dece, sve dece, jer bez dece nema budućnosti, Gospodo, ni vama, ni nama. Dečim suzama zalivana zemlja ne rađa ni sreću, ni napredak. Danas smo se okupili da zaustavimo zločin, kao što je krađa beba, kao što je otimanje dece, da otvore arhive i da izvedu pred lice pravde učesnike u ovom zločinu. Pridružila nam se i veliki borac ljudskih prava, i to najveći sa prostora jugoistočne Evrope, naša Mila, profesor psihopatologije, pisac brojnih knjiga, vođa balkanske tužbe, zločin protiv čovečnosti i pisac knjige Osveta otete dece, profesor dr. Mila Lečković. Dragi prijatelji, narode Srbije, građani Beograda, hvala vam što ste došli. Rekli su mi neki ljudi ovde, pa začeš ti da govoriš kad ima manje od 100.000 ljudi. A ja kažem, ovi ljudi koji su danas došli su najmoralniji ljudi. Oni znaju šta je borba i oni su došli jer ih niko nije platio. Došli su zato što su zaista u ovoj borbi. Narode srpski, hvala još jednom. Dobro je što smo počeli s poezijom, dobro je što smo počeli sa emocijama, jer se bitka bez emocija ne dobija. 15. decembra
ujutru, mala Ljubica sa Kosova i Metohije, negde sa juga pored peći, probudila se u plaču, dete koje je moja porodica čuvala, i prišla mi i rekla mi je: mila, sanjala sam da smo svi mrtvi. Dva sata posle toga, pet SS-ovki iz socijalnog centra. Tako je, narode, tako je. Pozdravite bandu. Pozdravite bandu. Ušli su u moju kuću i odneli Ljubicu bez cipela, bez svezaka, bez odeće, bez uspomena, bez detinjstva. Toga jutra ušli su SS-ovski radnici socijalnog centra sa policijom u porodicu Nataše i Ivana Trkulje i odneli malu, mogla da je vidi 3 godine, osim u takozvanim nadziranim okolnostima. Ljubica je imala 7 godina, Marija je imala 6. Toga jutra SS-ovske socijalne radnice ušle su u kuću maloga Nikole u Velikoj Ivanči i odneli dete iz naručja majke, dete koje je imalo 20 dana. Toga jutra SS-ovske socijalne radnice i policija ušle su u kuću Milić Tijane i odneli za uvek dete od 8 godina. Toga jutra SS-ovske socijalne radnice i policija ušle su u kuću Gavrić Jelene i odnele od roditelja Jelenu koja je imala 2 godine. Toga jutra SS-ovske socijalne radnice pokušale su da uđu u kuću Marka u Suvom Dolu i da ga odvoje od porodice i njega i njegovu sestru, Marko 14, sestra 10 godina, ali tog jutra je narod rekao: ne, ne damo. Stali su i odbranili Marka. To je prvi put da je narod stao i rekao: nećete ih izneti iz kuće. Da li shvatate, narode srpski, i vi, moralni ljudi koji ste se danas skupili, da mi večeras među vama moramo naći barem 3 hrabrih ljudi. Kako je rekao Niče, preživeće samo hrabri i jaki, drugi će nestati. One koji žele da kada se na mrežama javi da otimaju neko dete, da odu sa nama, ja ću biti među njima, i da stanu na vrata i kažu: ne, odavde nećete nositi decu. Nisu ova imena, nisu ova imena koje ja govorim, jad vašem, nisu ova imena iz jada vašema. Ovo je Srbija 2016. 2017. 2018. 2019. 2020. i 2021. Bebe su menili, jer 2 muškarca neće da doje bebu. Nemaju čime. Danas traže stariju decu. Danas ta deca idu da im se uzimaju organi. Imamo ovde Igić Smilju koja daje... Pokažite! Imamo Igić Smilju koja štiti vlast na Andrićevom vencu. I cela ta kriminalna banda i mafija koji daju tajne podatke o srpskoj deca. Narode Srbije i građani Beograda, bar Nevernet je ušao u Srbiju. To je nacistički Lebensborn. To su ljudi koji otimaju decu da bi ih prodavali i zarađivali na njima. Morate znati da su oni tu. I ja ne bi znala ko je Barne Verne da u moju kuću te nacističke zlikovačke osobe nisu ušle,
Meni su se osvetili politički, a srpsku sirotinju otimaju. I mi ne bismo znali ko je bar Nevernet, da ruski predstavnik Pavel Evdokimov nije rekao nećete otimati rusku decu u Norveškoj. I uputio poruku narodu koji živi tamo da svi uđu u avion, uzmu decu i vrate se u Rusiju. Današnja Srbija ne štiti tu decu. Molim te, skloni se. Današnja Srbija učestvuje u tome. Današnja Srbija i vlast na Andrićevom veću njih podržava. A šta je metod Barne Verneta? Uđu nasilno, uđu sa policijom, trgnu dete od majke i izlaze sadistički sa osmehom. Nikada, dragi prijatelji, nikada, dragi prijatelji, neću zaboraviti osmeh Svetlane Milenković kada se mala Ljubica uplašila i prebledela od straha. Ona se smejala! Narode Srbije, ja sam ovde danas samo iz moralnih razloga. I vi ste tu zato. Ne treba da nas bude ni 200.000, ni 300.000. Po štapicama, kao recimo, najbolji interes deteta. Najbolji interes deteta je da izvedu dete iz majčine ruke, iz kuće i da ga odnesu negde, a to dete završi u nekom briselskom hotelu, u nekom hotelu u Belgiji, gde deca idu u krug sa cenom na leđima i na grudima. Tako završe deca. To je najbolji interes dece. I molim vas, iako znam da će me organizatori ovoga skupa da upozoravati da ne govorim ove reči, ali ja sam slobodan čovek. Meni niko ništa ne može, jer ja se ničega ne bojim. I reći ću vam da najbolji interes deteta, ja kao naučnik, kao profesor, kao neko koji je angažovan, ja im kažem ovim srpskim rečima, idite u materinu sa vašim najboljim interesom deteta. Bando! Kriminalna bando! Otimate decu, nosite ih, napravili ste izvornu granu od srpske dece. Kriminalci koje štiti vlast na Andrićevom vencu. Gde ste pacovi? Gde ste pacovi? Gde je Igis Milja? Gde je Dragan Vulević? Gde je onaj šugavi ministar Zorđević? Gde je Maja Popović? Gde su ti radnici BIA koji znaju šta su radili? Dajte podatke gde idu ta deca. Narode srpski, bit ću kratka, ali hoću da vam kažem još ovo. Ovo je rat protiv nas. Ovo je nastavak nacističkog rata, otimanja dece. A znate zašto su Srbi mogli da oteraju naciste sa Balkana? Jer znate ko je bio Beme? Ko je bio general Ler? To je bila najbolja vojska na svetu. Ali kad smo mi, srpski seljaci i srpski narod, videli da streljaju decu u Kragujevcu i u Šumaricama, i kad je onaj posljednji jadnik sa zakrpama skinuo šajkaču i viknuo osvetite me, onda smo znali da taj rat nećemo izgubiti. Onda su svi koji su mudrovali po sobama u Beogradu, kao i sad što mudruju, a ja nemam ništa protiv Beograda, ja sam 200 godina u Beogradu, ali su tada svi krenuli u pokret otpora, izašli. Danas je drugi tip borbe. Danas je farmakomafija. Danas su maske koji ih dave i guše. Deca imaju alergije, mučnine, glavobolje, acidozu, hipoksiju. I dalje moraju da nose maske. Ceo dan moraju da nose maske. To je zločin protiv čovečnosti. I da vam kažem, u COVID krizi najviše dece otimaju. Jer misle da se to neće videti. I zato želim da vam kažem kratku poruku. Ili oni, ili mi. Ja sam, dragi prijatelji, ovim ću završiti.
osvetite nas, kazala su deca koje su streljali. Ja sam napisala knjigu Osveta otete dece i ne imam, imam svega 12 primjeraka kao 12 apostola. Došla sam da vam poklonim. Neću da prodajem, poklonjam vam. Stavit ću ovdje da protiv, posle mitinga svi uzete. Svima sam posvetu napisala. Ovdje je naša borba. Ovo nije naučna knjiga. Ovo je knjiga borbe. I želim da vam dam da vidite šta rade. 1000 dece, skoro 6000 dece su uzeli bez sudske odluke. Ali kad vidite način na koji uzimaju decu, onda se u vama probudi nagon za životom i za borbom. I sada na kraju, molim vas, samo nešto ću vas zamoliti. Dajte mi odgovor na jedno pitanje, ali molim vas tako, da se čuje do neba, kao ova dečja himna što ste slušali, da se čuje do neba, da svi ti majci i pacovi koji su se sada sakrili od nas, tamo u svojim vilama na Dedinju i već te žive, da čuju vaš odgovor. Ja ću vas pitam ovo, da li ste sada, posle svega što smo saznali, da li ćete sutra glasati za njihovu listu za našu decu? Yeah! Jače! Yeah! Jače! Yeah! Još jače! Yeah! Mirben 21, svi će odgovarati. Ide suđenje, dragi narode. Hvala vam! Hvala vam, Mila. Pa ne bih da dužim, mislim da hoće reći sve. Hvala, hvala svima. Draga Srbijo, dragi srpski narode, naša deca nas zovu. Sva ona deca koja odrastaju u Norveškoj, u Belgiji, u Kanadi, u Francuskoj, oni nas zovu. Jer genetika je jedno. Mogu da dobiju druga imena, mogu da dobiju druge identitete, ali postoji samo ono što se zove srpska genetika koja je najjača na svetu. Samo su ih privremeno uzeli, ali ćemo ih mi osvetiti. Mi odlično znamo ko uzima, otima i prodaje i srpske bebe i srpsku decu uzrasta od 2 do 8 godina. Znamo gdje je nastao problem. Problem je nastao u zakonu o potvrđivanju Haške konvencije o bezbednosti i saradnji u oblasti međunarodnog usvojenja, koji je usvojen 2013. a stupio na snagu 2014. godine. Taj zakon je potpisao tadašnji predsjednik Tomislav Nikolić, kojeg više nigde nema. Jedno veliko ua za njega! Ali onaj koji je glavni, onaj koji je 40 godina radio u Ministarstvu za socijalni rad i koji stoji na krovu ove zločinačke organizacije, zove se Dragan Vulević! Puna su mu usta zaštite ljudskih prava, ali on je glavni zločinac koji sa službama državne bezbednosti prodaje srpsku decu! To nikada nećemo zaboraviti i svi ćete odgovarati. Na čelu sa psihologom Gradskog centra za socijalni rad, Smiljan Ridić! Svi znamo ko je Smilja Ridić, svi znamo ko prodaje srpsku decu, svi znamo šta je Barne Vernet, a od 2014. godine oni imaju i zvaničnu potvrdu preko zakona da mogu da prodaju srpsku decu. Tome ćemo stati na put! Tražit ćemo ukidanje tog spornog zakona, jer sada su čak i ozvaničili da mogu da kradu i da uzimaju srpsku decu. Juče smo stigli pred vrata Vučije Jazbine koja se zove Bija. Profesor Kamila Jalečković i ja nismo ušli, jer su tražili da stavimo maske. Mi smo slobodni građani, ni naša deca, ni niko od nas neće vratima. Pa sada prozivam i Igora Kecojevića i Miroslava Pajića, koji se ponašao kao Max Luburić, da jednostavno da ostavku i da da odgovor gdje su srpska deca! Sadašnja ministarka pravde Maja Popović je bila operativac BIA. Šta mislite, zbog čega je sada ministar pravde? Ona je saučesnik u svemu ovome. Ona je saučesnik u zločinu protiv srpske dece. Postavili smo ultimatum.
postavili smo ultimatum da jednostavno odgovore na pitanja svi oni i da se u našem prisustvu ispituju i Smilja Igić, i Dragan Vulević, i Maja Đorđević, i Maja ministarka, sad sam je prezime, Popović, izvinjavam se, i Maja Popović i Zoran Đorđević. Gde su naša deca, gde su podaci, gde su otvorene arhive koje su zatvorene sa namerom da se nikada istina ne sazna? Svi će oni odgovarati. Ja ću pozdraviti ovdje doktora Rainera Filmiha koji počinje Nürnberg 2021. godine 9. septembra, a ovo oduzimanje dece preko Barne Verneta je jedan od aspekata međunarodne tužbe. Svi ćemo im stati na put. Naša deca se više neće oduzimati i zato Napred u slavu za pobedu i za srpsku decu. Hvala vam! Naš saborac Branko Miladinović ispred udruženja Istina i Tamarini zakoni koji se bori za reformu pravosuđa danas nam se pridružio, pa da saslušamo i njega. Dragi Beograde, dragi srpski narode, dolazim iz Novog Sada, gde je u 4 katastrofalna zločina 18 mladih života ugašeno. Među njima i moja ćerka Tamara, po kojim je Tamarin zakon dobio i od zaštite od požara. Ja mogu da vam kažem, narode, da se borimo za čitav narod Srbije, da se pre svega pravosuđe, koje je najslabija karika ovog društva, da se očisti od kriminala, tužilaštvo da se očisti od kriminala, jer je neupotrebljivo za narod. Mi smo se obraćali do sada, koristeći sve instrumente dozvoljene sistema ovoga društva, i juče smo bili u BiH da posljednju kariku ostvarimo, da vidimo. Razreši republička tužiteljka, koja je najveća, najisplativija i najplaćeniji ćutolog u ovom delu Balkana i Evrope. Ništa nije uradila, nedostojna je svoje funkcije. Pre svega, takođe apelacioni novosadski tužilac ne sme biti u državnom veću tužilaca, jer je nedostojan, podržao je kriminal, jer predmeti kriminala, zločina, kontrast u Novom Sadu. Pre svega su montirani procesi loših optužnih predloga, gde su organizovanim kriminalom tužioci načinili zločin prema nama roditeljima. Mi ćemo ići tu do kraja. Mi tražimo od Skupštine, koji je jedini filter između naroda i društva, da odreaguje u smislu interesa svog naroda, jer narod ne može da dođe do pravde, ne može da ostvaruje svoje pravo zbog kriminala koji je se nagomilao, zbog pravosuđa koji uopšte je neupotrebljivo ovde. Ukoliko pre svega Odbor za pravosuđe Narodne skupštine države Republike Srbije ne odreaguje na osnovu člana 160 Ustava Srbije, onda ćemo znati da skupština radi protiv naroda. Onda nećemo poslanike zvati poslanici, nego ćemo ih zvati posranici. Ja mogu samo da vam kažem da smo zahtev naroda uputili Ministarstvu pravde, Ministarstvu unutrašnjih poslova i načelniku BiH direktno, pošto su oni izvršni organi vlasti. Oni moraju da hapse ako se organizovani kriminal ovde pojavi. Znači, moraju da štite naroda, ne da rade protiv naroda, do sada su radili protiv... Dragi Beograđani, dragi srpski narode, ukoliko ovo ne prođe, kupimo potpise, a isto tako sva udruženja u državi Srbiji moraju da se dignu, da budemo jedinstveni, da ostvarimo sva prava koja nam Ustavom pripadaju, a koji hoće da ga zmenjaju sada, nećemo to dozvoliti. Znači, moramo biti jedinstveni da bi buduće generacije živjele u civilizovanom društvu. Živjeli i želimo vam sve najbolje u životu. Hvala vam, majka, otete, bebe, majka koja je do sad već otvorila i nebo i zemlju, ne bi li pronašla svoju bebu, će nam govoriti. Hvala. Dobar dan, Srbijo.
Dobar dan, moj Beograde. Dragi roditelji, draga braća i sestre. Evo nas opet na mestu gde smo bili pre više od 6 meseci. Jer nakon donošenja sramnog zakona o nestalim bebama u parlamentu Skupštine Republike Srbije, država nije ništa preduzela radi rešavanja našeg ključnog pitanja. Gde su naša deca? Ja sam Ljiljana Stevanović iz Beograda i majka sam dečaka kojeg sam rodila 6. jula 1993. godine u Beogradu u bolnici GAK Narodni front. Da bi mi medicinsko osoblje nakon 3 dana saopštilo dobro poznatu rečenicu: žao nam je, vaše dete je preminulo, mladi ste, imat ćete vi još dece. Bez ikakvih drugih objašnjenja. Isti scenarijo kao svima nama. Ako bih vam rekla da postoji nešto gore od toga da sahranite svoje dete, da li biste mi verovali? Kao majka, tvrdim da postoji. Postoji neznanje, postoji nemoć. Postoji sumnja u to da je ono uopšte preminulo, jer postoji bezbroj prepreka ka istini, kao i nemogućnost da vidite i sahranite vlastito dete. Kada u stanju potpunog očaja kucamo na nebrojena vrata državnih institucija i samo dobijamo odgovore: mi ne znamo, mi nemamo. Kada nema osobe koja će nam dati taj jedan odgovor, gde je naše dete? Onda je nama odavno jasno da su papiri koje dobijamo u državnim ustanovama falsifikovani, jer su pisali šta su hteli. A nije im palo na pamet da će doći vreme istine. Pitamo vas sada, koliko još nekrođenih beba treba da nestane da bi država reagovala? Ovom prilikom vas pitam, ko tačno dozvoljava medicinskom kadru da decu svrstava u medicinski otpad? Užas! Dece nema sahranjene po grobljima, a majkama ne daju ni najosnovnije objašnjute, a znaju sve. Tako je! Vi u belim mantilima, vi ste ih prodali. Bebe su nestale iz porodilišta. Vi ste prva karika u lancu. Saučesnika ima mnogo. Osim ljudi u belim mantilima, tu su svi članovi Skupštine, ministri pravde, javni republički tužioci, tužioci i sudije koji sabotiraju pravdu, matičari, centri za socijalni rad, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Bezbednosno-informativna agencija, Ministarstvo spoljnih poslova, Srpska akademija nauka i svi su saučesnici, jer svi ćute. Tako je. Kada pomenemo pojam trgovine ljudima, prva asocijacija na to je prostitucija. Međutim, trgovina ljudima je mnogo više od toga. Trgovina ljudima obuhvata i trgovinu decom, kao i tek rođenih beba u porodilištima, podržana od svih relevantnih državnih institucija. Ako se pitate kako državna institucija podržava trgovinu tek rođenih beba i dece, reći ću vam: skandalozno prelako. I to nezainteresovanošću i neažurnošću i zapetljenom birokratijom. Ne mora službenik direktno da bude uključen u trgovinu decom i tek rođenih beba da bi je potpomogao. On omogućava rad kriminalnih grupa samo jednom rečenicom: mi nismo nadležni. Mi smo davno otvorili pitanje nadležnosti, ali odgovora nema. Pitam, ko je nadležan za kontrolu informacija za svoje dete koje se rodi u državnoj instituciji i gubio se svaki trag i niko ne zna gde je? Ko je nadležan da da objašnjenje o tome da izvod iz matične knjige rođenih i umrlih kažu jedno, a nalazi lekara drugo?
gde u pojedinim slučajevima nemamo čak ni pod udaranje polova. A da ne pričamo o dodeljivanju matičnih broja u evidenciju, ja to imam i napismeno. Ali mislim da je gore od toga kada vam šef pravne službe bolnice GAK Narodni front, načelnik odeljenja uprave za upravne poslove MUPA Republike Srbije u Ljermontovoj saopšte. Mi nemamo evidenciju, mi ne znamo. Mi ne možemo da vam pomognemo. A i korona je, a vi tražite svoje dete. A vrh svega toga je, kada vam načelnik odeljenja matične službe Savski venac saopšti da ne zna kada je stigla prijava rođenja i potvrda o smrti deteta, za koje su obavezni da smrt deteta upišu u zakonskom roku od 3 dana, a ne, kao u mom slučaju, nakon 9 dana. A odgovor na to je bio, to možete rešiti putem suda. Na pitanje zašto se ne slaže elektronska i papirna, odnosno originalna knjiga, da isti načelnik odeljenja matične službe odgovara. To nije evidencija za pravni saobraćaj. Neko u ovoj državi mora da zna i da nam kaže gde su naša deca. Jer više ne prihvatamo odmahivanje glavom, sleganje ramenima i odgovor. Ne znamo, nemamo. Danas smo se okupili ovde na Trgu Republike jer je učinjen kompromis sa Bezbednosnom informativnom agencijom, odnosno BIA-om, jer su nam pružili ruku i ponudili saradnju u pronalasku naše dece. Od kompromisa nema ništa. Oni kao i ostale državne institucije kažu, mi ne znamo, mi nemamo. Morate nam naći decu i naći počinioce po bolnicama, matičnoj službi i MUP-u, koji će odgovarati za sve. I na kraju da vas obavestim da nećemo čekati kao do sada 6 meseci da vas opet pitamo gde su naša deca. Svojim stavom. Nećete nas pokolebati da odustanemo, jer bebi afera se neće zatvoriti dok se ne reši. Jer mi, zbog naše dece, zbog nas samih, nećemo odustati. A i zbog same činjenice da se ovako nešto nikada i nikome više ne desi u Srbiji. Živela Srbija! Hvala! Reči u ime usvojene dece, jer u ovoj zemlji, kako mi vidimo, stanje trenutno, skoro i nema dece koje su po legalno, po zakonima usvojena. Jedva takvih ima, ali jedva. Još od Titove Jugoslavije je praksa da se deca usvajaju na neonatologiji. U bolnicama, u porodilištima. Pa šta je to, pijaca? Hoću krumpir, neću krumpir. Pa šta vi mislite? Centri za koji imaju zakonsku obavezu da nam kažu ko smo, šta smo, odakle smo i zašto smo tamo gde jesmo. Međutim, ćute. Svi ćute. To već odlično im ide. Mi ne možemo saznati ono što makar mi bi trebali da znamo. Ali nam ne daju. Ja sam svesna toga da je istina nekad i zastrašujuća. Ja sam svesna i toga da nekad i boli. Svesna sam i toga da nije lako prihvatiti posle 30, 40, 50 godina da niste taj ili taj za koji ste smatrali sebe. Ali ljudi, istina oslobađa. Pa dajte nam tu istinu više. Pa dokle još čekamo da nam otvorite dosije i kažete, evo, pogledajte, rodila vas ta i ta i bilo kako bilo, ali vi morate da znate čiji ste. Pa kako ćete ulaziti u brak kad ne znate da li vam je suprug, možda brat, polubrat, rođak, kako? Pa ljudi, nije to igra. Pa to je jako opasna igra. Pa nemojte nam to raditi. Mi moramo saznati ko smo. I još da vam kažem. I nešto i Kolevka i Zvečanska se dvoume.
Hoće kaki, neće kaki, da oprostite, pa možda ima papir, pa možda nema papir. Uglavnom, u retkim slučajevima daju kompletnu dokumentaciju, ali to su stvarno retki slučajevi. Uglavnom, kažu da je poplava, da je izgorelo, da je korona, naravno, non stop. Tako da imamo problem i sati, makar sa mrtve tačke. Hoću da poručim usvojenoj deci da nemojte se dati zastrašiti. Istina ne može biti tako strašna, nego da saznate za 50 godina da ste možda u braku sa nekim rođakom. Tek je to strašno. Pa ajde skupite i vi malo hrabrosti da saznate. Možda vaše majke čekaju vas i traže vas ceo život. Ustajte, deco! Da vam predstavim Aranku Delu iz mog grada Subotice, koja je u istom danu ostala bez dve devojčice. Nju su ukrali bliznakinje. Hvala. Dobar dan, Beograde! Kao i sve vas, dragi ljudi, koji ste ovde prisutni da nam pružite podršku. Naposljetku, što da ne, pozdravljam i ljude koji nisu tu, koji nisu uz nas. One što se prave da nas ne čuju! Došla sam iz Subotice. Zovem se Deli Aranka. Majka sam dve otete bebe, odnosno blizanki, koje su sada već stasale devojke ili žene. S obzirom da su rođene 96. godine. U Beograd sam došla jer su moje devojčice opravo odavde nestale. Otete! I Subotice su prebačene par sati nakon rođenja zbog male težine i nedostatka inkubatora u subotičkoj bolnici. Svoju decu sam prvi i zadnji put videla na rođenju žive, čula njihovu plač. Na ovom mestu sam se okupila radu institucija i državi koja nam okreće leđa. Da im damo do znanja, da im dam do znanja da sam tu i ne odustajem od potrage. Država je rekla svoje, nema elemenata za istragu. Ona veruje svojim lekarima. E, pa ja im nisam verovala ni tada, a ni sada. Ovom prilikom želim ovde pred svima vama da iznesem imena lekara kojima sam ja, ili, sa kojima sam ja ili moja deca imali dodir. Bravo! Nije na meni da bilo kome sudim da li je kriv ili nije, ali me ljuti što sam u svojim krivičnim prijavama uvijek navela imena lekara i institucija koje su sudovi redovno preinačili u NN lica. I redom odbili zbog zastarelosti krivičnog gonjenja, a zadnje zbog nemanja osnove. Evo ovako, zbog mog navodno narušenog zdravlja, odnosno zbog stanja pred sepsom, doktor i načelnik odeljenja ginekologije Subotičke bolnice, sada u penziji,
Špiro Zrnić. On mi pokreće porođaj između 28. i 29. nedelje trudnoće. Pre toga 10 dana mi govori da će mi bebe umreti jer su još male, a samo 2 dana nakon porođaja me otpušta kući bez ijednog lijeka, a navodno sam bila u predseptičnom stanju. Doktorka Ružica Mihajlović, neonatolog Subotičke bolnice. Ona je došla do mog kreveta sa ženskom osobom u belom mantilu, kojo ime ne znam, da mi jave da odvoze moje bebe za Beograd. Prevoz su čekali iz Beograda da stigne, kao da u Subotici nije bilo sanitetskog vozila. Po dokumentaciji znam, koju sam naknadno nabavila, da je moju decu u Beogradu lečila ni manje ni više nego doktorka Niveska Božinović Nekrajski. A navodnu smrt moje dece ustanovila je doktorka Vera Sumrak. Jedna leči, druga smrt ustanovljava. 2014. godine dobijam rešenje za upis u birački spisak sticanjem punoletstva za moju decu. To je bio moj okidač koje sam do tada tiho nosila u sebi. Krenula sam u prikupljanje dokumentacija i dolazim do saznanja da moja deca imaju imena koja smo im mi odredili sa matičnim brojevima, nisu upisane u matičnu knjigu umrlih i da me javno-komunalno preduzeće pogrebne usluge upućuje na dalju proveru da li su to moja deca, jer su deca pod mojim prezimenom pre nego što su se rodila. Izgubila sam poverenje i u medicinu, i u pravdu, i u ovu državu. Mnogo su se zaigrali. Jedna se vlast vadi na drugu i tako u nedogled. Prave mene i moje sapatnike ludima. Danas sam ovde da bude pokušali da me ubede u smrt mojih blizdakinja, ali nisu uspeli. Gušila sam se u suzama da niko ne vidi. Patila sam u tišini jer sam se plašila da će me proglasiti ludom. Dosta je bilo. Neću više da ćutim. Hoću odgovor. Gde su moja deca? Gde su naša deca? Gde su naša deca? Država nam je nametnula ovaj sraman zakon za nestale bebe koji određuje status deteta, da li je živo ili mrtvo, živo ili mrtvo, ili pak ne može da se ustanovi. Takav meni zakon ne treba. Ja status moje dece znam. Žive! Ne treba nam zakon koji neće sprovoditi nikakvu istragu i neće krivično goniti nikoga. Mi, majke, tražimo pravo na pravdu, i da nas, a vi obavezu da nam odgovorite šta ste uradili sa našom decom. Mi, roditelji, nemamo drugog izbora nego da se sami snalazimo kako umijemo i znamo. A treba da znate
da mi ne odustajemo. Tako sami istražujemo sa većim ili manjim uspehom. Evo lično da vam kažem, znam da krijete promenu identiteta moje dece. Meni je ovo što sam ovde iznela, a to nije sve, dovoljno da nikada ne odustanem od potrage za mojim ćerkama. Ne odustajem da se udruženo borim sa ostalim roditeljima, majkama, braćom i sestrama, da dokažemo da su se bebe organizovano pod velom države krale, a imamo sumnju da se i danas kradu. Cenjenka kaže da ova država brine o svojim građanima i neka to dokaže javno. BIA ima oko 2000 zaposlenih. Pitam, da li ima barem 20 savesnih zaposlenika koji će stati na stranu nas, napaćenih majki? Mi znamo da vi znate i mi znamo da nas vi čujete. Sa ili bez savesti, svi vi zaposleni tu zaduženi ste za prikupljanje i analizu informacija o značaju za bezbednost Srbije. Kažite nam kakve informacije imate o bebi aferi. Otvorite knjige arhive o prodatim bebama. Dosta je tišine. Pomozite nam da nađemo odgovor. Gde su naša deca? Srbijo, čuješ li nas? Mi od naše borbe nećemo odustati, jer niko ne može zaustaviti majke da traže svoju decu koju su nam na prevaru ukrali ljudi u belim mantilima. I za kraj želim da se svima zahvalim na podršci i što ste me strpljivo do kraja saslušali. Hvala našoj dragoj i veličanstvenoj majci Ani Pejić, koja je neistrpna i nesebično sebe daje za sve nas u ovoj borbi. Idemo zajedno do pobede! Ispred Udruženja roditelja nestalih beba Srbije i Vlado Čučarević nam je poslao pismo koju će nam Olivera Lazarević sad pročitati. Draga braćo i sestre, pomaže Bog svima. Žao mi je što nisam danas ovde sa vama da podelim svoju tugu i bol. Ono što želim da vam kažem, a to je, još uvek nije stala, ona se i dalje dešava. U ovom zločinu glavni trgovac decom je država koja putem svojih institucija i moralnih nakaza u vlasti sve čini kako da osakati srpsku porodicu. Molim vas sve najponiznije, nemojmo sedeti kući skrštenih ruku. Naša borba mora da bude svetosavska, nemanjička, uz Božiju pomoć. Deca su dar od Boga i Bog nas u ovoj borbi neće ostaviti. Deca su naša budućnost i smir ih ne smemo izneveriti. S poštovanjem, vaš Vladimir. Do pobede! Bravo, Vlado! Bravo! Ne znam da li treba da vam predstavim, ali ipak ću reći da pozdravimo našu Anu, majku borca, srce i motor. Ana! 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 Žao narode! Evo ovako, dugujemo objašnjenje šta se juče desilo u onoj zgradi, što bi rekla Mila Alečković, nazvala je tu zgradu Gestapo.
da kažemo šta se desilo u BI. Juče u 12 sati smo imali sastanak. Postoji nešto što se zove povod i nešto što se zove uzrok. Uzrok je jer smo ovaj protest najavili ispred vrata BIA na gore na Banjici. Znači, gospodin visoki funkcioner je došao kod mene kući da me upozori da se protesti ispred njihovih vrata ne mogu održati. Znači, da stanem sekund tu, možete ispred skupštine, možete ispred vlade, možete ispred ministarstva, možete gde hoćete, ali kod nas ne možete. To znači, šta to znači? To znači da su oni glavni. Znači, oni su važni od skupštine, važni od vlade, važni od svih ministarstava. S obzirom da je to zabranjeno, a mi nismo ljudi koji krše zakone kao drugi, doneli smo odluku da se preselimo ovde. Uslov je bio njihov i naš, nije uslov nego dogovor da on veri. Mi smo to jedva dočekali. Angažovali smo neke kolege, prijatelje, malo jače, obrazovanije i snažnije po stavu svom, po stavu, da idu da nam pomognu, jer ulazimo u Zmijsko gnjezdo, je li tako? Tako je! Kada smo krenuli tamo, pošlo je nas osam. Kojih osam, to znate, to smo objavljivali mnogo puta. Kad smo krenuli unutra, gospodin Dumanović, veliki borac za neke stvari u policiji, bi on je tamo radio u policiji, čini mi se, slabo poznajem čovjeka, ali sam malo izguglala i vidjela da je to borac za neke stvari koje bi nama moglo da pomogne, pa sam ga zvala u pomoć. Došao je i posle nam je rekao, poručite onima unutri da ću ja ući kad oni izađu. Tako smo im i rekli, ostaje čovjek na kapi i rekli smo, on neće da uđe dokle goste vi unutri. Gospođu Milu i njenog kolegu advokata su zaustavili na vratima zato što su oni odbili da stave masku. Trajalo je možda i do pola sata ubeđivanje, čak sam ih i ja molila, pustite ljude, nemaju koronu, mi se s njima ljubimo, skoro svaki dan niko nije dobio koronu, pustite ih unutra. Ne, služba, naša družba, naredba ne može. Znači i Mila i njen advokat ostali su napolju. Ušlo je nas pet. Od nas pet, pet roditelja. Znači iz afere Beba. Sedeli smo za sto. Dobili smo svu počast. Izvolite, dobar dan, kako ste i tako dalje. Bilo je ništa da nećemo, da ni jedemo, pijemo, nećemo s njima da se družimo i tako dalje. Međutim, kad je došao početak sastanka, oni su meni rekli da ja predložim šta mi od njih tražimo. A kako da te ne kažem kad znam šta tražim? Tražim da nam kažete gde su naša deca. Vrlo jednostavno, tražim da otvorite knjige i arhive i tražim da mi svi imamo pristup o tome, pa ko nađe, nađe, ko ne nađe, to su uradile druge države. Idite tamo, prepišite i uradite isto tako. Međutim, oni su na to dali odgovor da ova vlast nema volju da otvori arhive jer nije donela zakon o arhivama. Da ova vlast, da oni tu ništa ne mogu. Onda su još dodali da afera Beba nije dovoljna da bi se otvorile knjige. Znači treba još nešto da bude, još, još. Mi smo otvoreno s njima pričali, čak sam ja jednom momenta jednom rekla, sedi jedan, ne znaš ništa. Znači, sad ću da vam kažem moje mišljenje, malo sam otegla da bi shvatili atmosferu.
Oni su delovali kao zalutali u svemur. Izvinite, mi ništa ne znamo, izvinite, mi ništa nemamo. Ja sam onda njima rekao, što radite tu, što trošite te pare, što sedite tu, koliko s njim sramote, pa ja bi od sramote pobegla da. Šta ćete tu? Međutim, čak sam i jednog momenta rekla, nemojte se tako savijati, ja sam nemilosrdna, zgazit ću vas, mi smo majke pune otrova, mi smo spremne na sve, nemojte pred nas izlaziti. Da bi oni rekli zašto su nas zvali. To je najvažniji deo i to morate da pričate, da pričate, da pričate. Jer ako ne uspemo sada u ovome, bebi, afera je završena. Znači, slušajte me dobro. Doneli su novi zakon, napravili su komisiju, ima tome godinu dana. Nijedan slučaj nisu krenuli da rade dok sve ovce ne utaraju u tor. Ali naše udruženje, udruženje vlade Čičarovića koje je najveće, nisu ušle u taj tor. Ušle su pojedinačne ovčice koje s njima ručaju, raspredaju i tako dalje. Oni su sebi svoje roditelje nabavili. Nabavili zakon, nabavili komisiju, ali ne odgovara, mi mnogo brate lajemo. Gde god se okrenemo, pričamo po televiziji, po živeo internet i tako dalje. Onda su doneli odluku da i nas uvuku u taj tor. S obzirom na kolosek su krivične prijave, ovih dana listom sve odbijaju. Nema dokaza, spaljeno u krematorijum u gradu koji ni danas nema krematorijum. Ni danas. Ja čak mislim da se moje dete obesilo u radijator. To su takve nebuloze koje piše tužilaštvo, ali vidi se da su dobili komandu da sve odbiju. Drugi kolosek su tužbe koje smo mi podneli zbog ćutanja države. Te tužbe idu na više sudove gde se sve odbijaju, vraćaju nazad i poništavaju. Ostaje treći kolosek, novi zakon. Zakon o utvrđivanju statusa deteta, u kome piše, u tri reda piše, dete može da bude, ne može da bude mrtvo na bazi dokumentacije koju majka ima. Znači, ova Ranka što je sad pričala, ovo njeno ništa ne važi. Znači, treba mi dva svedoka da dokažem da je te noći 88. 25. augusta moje dete neko prono na kapiju. Ja nemam ta dva svedoka i moje dete će biti mrtvo i svi u vas. Znači, ne piše u zakonu da se mora naći leš, ne piše da se mora naći grobno mesto, ne piše ništa, piše samo dokumentacija nije dovoljna. Znači, svi oni koji traže nekog u bebi aferi moraju da otvore oči, da ih ne uvuku u taj proces. U tom procesu su gotovi, nikad više ne smeju da traže dete. Dobit će u kojem piše ova odluka je starija od svih odluka koje drugi sudovi budu donosili, dete vam je jednom za uvek mrtvo. Znači, bežite od tog zakona. Kad su ga pisali, mi i vlada, nismo u tom učestvovali, kritikovali smo, kukali smo, pisali smo, govorili smo. Oni su to doneli nama iza leđa. Znači, zakon o nestalim bebama, ja sam saznala na televiziji da se usvaja. Upalili. Doneli su zakon i pozvali nas na koktel. Pozvali mene, vladu i ostale i kaže dođite kod premijerke u četvrtak u toliko sati. A ja pitam zašto, šta ću vam, šta se dešava, jel imamo neku igranku, jel imamo neku zakusku, šta imamo taj dan. Kaže dođi, vidjet ćeš. Neću da dođu, meni je iz proniženja vama da dođu. Mene je sramota vama da dođem. Sramota me ljudi, ja idem kroz selo i sramota me.
Sramota me, ljudi pošteni. Mi smo išli, doneli su zakon, krenuli su s primenom, ali nas nema tu. Juče su me zvali da mi kažu, Ana, uđi u komisiju, dođi kod nas da rešimo bebi aferu. S vama, to vam posla. Vi da sa mnom sedite za stolom, pa ja bi se ubila. Ja bi se odmah ubila. Znači, ili ćete reći gde su deca, ili nas nemojte više zvati. Istina, rekli su, otvoreno su vam vrata. Šta ću unutra, igram tenis na ovom teniskom terenu. Šta da radim s njima, da skačem udalj i luvis. Rekli su da nikakvih podataka o aferi beba nemaju. Čak je jedan rekao da je saznao na televiziji, zamisli bez obrazluka. A ja pre mesec dana dovedem na televiziju brata koji je rekao da je našao brata u Australiji, rekao mu radnik bije iz Beograda. Jutro sam ispričala na televiziji, a sad ću i vama da ispričam, kako se 80-ih godina u Beočinu prodavao cement, tako danas radi bija. Dođeš na parking, parkira škola, a na žici od fabrike radnici stoje iznutra i viču, jel vam treba cement, jel vam treba cement, jel vam treba cement, šta ćete mi vi prodavati cement kad sam došla u fabriku. Uđem unutra, dođem na blagajnu, molim vas cementa, nema cementa, nema cementa, nestašice. E tako ti je i kad odeš u piju, svi znaju na ulici, a kad uđeš u firmu nema ništa, nema nikog, nema arhive, nema ništa. Povodom toga, danas smo se okupili da vam kažemo da BIA treba da ide u stečaj. Ja sam donela odluku, ja. Ne znam zašto sede ovdje sam. Evo, ja sam po profesiji diplomirani ekonomista, podmam položen revizorski ispit, nudim se da budem prinudni upravnik ili stečaj. Kad budete birali, birajte da vam budem stečaj UDBA. Znači u UDBA ili bi nema više ništa. Ili ima pa čuti. Kao što sam obećala, znači izveštaj od juče glasi, tamo nema nikog, tamo nema ništa. Tamo ništa ne valja. Nemojte tamo više ići, ima 16 hektara, ima puno kamera, ne smiješ ići ulicom, ne smiješ protestovati, ne smiješ ništa. Šta rade Bogi, dragi zna. Lepi mladi ljudi unutri rade. Malo se osjeti neki miris, miris prošlosti se osjeti unutri. Osjeti se miris kao ono, znate kad vam se otvori frižider, a vi niste meso, zabravili ste da je ostalo mleveno meso, pa nešto smrdi, a ne znaš gdje smrdi, pa nađeš dole u zadnjoj kutiji. I takav osjećaj je unutri. Neću više, znači nisu zaslužili više ni jednu jedinu reč. Što se mene tiče, poručujem, nemojte mi se više obraćati, sramota me. Dalje, obećala sam danas da ću vam reći ime jednog kupca. Znači, vi znate da se nama masovno javljaju deca u belom svetu koji ne znaju ni reč srpskog, koja su kupljena ovde i odnešena napolje i zovu se u raznim imenima. Neki dan, zadnji dan se javila jedna Italijanka, to sam predala juče bi, u Addis Abebi, ambasada SFRJ, overava izlazak deteta iz Banatskog Novog Sela, nose dva Italijana, Italijan i Italijanka, nose u Italiju. Italijani nose naše dete koje se prezivaju Saso i ona se preziva Saso i misli da je Italijanka. Kad su oni umrli, ona otvorila ladu, tražila dokumenta i saznala da je iz Banatskog Novog Sela. Poslala nam je i pasoš i dokumenta i rešenje o usvajanju koje je naknadno urađeno kad je ona već odnešena u Addis Abebu ljudima koji su bili kolonizatori italijanski i bili su puni para. Toliko o tome, predala sam bi i rekla idite u Centar za socijalni rad Pančevo, uzmite taj predmet i proverite, idi ako šako nešiću ja jednog dana. E sad ovako. Rekli smo, iznećemo ime kupca. Jesen, 87. godine, Sremska Mitrovica. Čuli ste Aranku, svi smo mi manje više
u zajedničkoj borbi, ali se vežemo za mesto gde su naša deca nastala. Moja je nestala u stvari u Sremskoj Mitrovici. 87. jesen u Sremsku Mitrovicu stiže ova gospođa. Zove se Maćinković Ivanka. Evo je, slika slične karte. Izvolite. Došla je u Sremsku Mitrovicu i kupila bebu stara nekoliko dana. Dovela je muža koji se zove Mihajl Kreuz iz Nemačke, živi u gradu, pa ja to ne mogu ni da zapamtim, zove se Wiesbaden. Wiesbaden. Stigli su u Sremsku Mitrovicu, gospođa je htjela da overi brak sa bogatim Švabom, ne može da mu rodi dete, ona leto došla pa kupila. To su dete odneli u Prnjavor, Prnjavor pored Banja Luke. Uneli su ga u stan kod jedne žene koja je dete previla, koja je poznaje njih, koja je zajedno s njima stanovala i koja meni rekla, idi Ana, reci da me zovu, da dođem pod punom moralnom i materijalnom odgovornošću da ispričam kako je Ivanka Maćinković kupila dete u Sremskoj Mitrovici. To je bilo 87. Moje su odneli 88. To je ista ekipa. Dete živi u Nemačkoj, zove se Tim Kreuz. Dete ne zna da je naše, dete ništa ne zna. Ima još nešto, ima i nastavak. Pitali smo se čiji je. Čeprkali smo, rekla sam juče u sred bije, mi smo ušli u sve vaše institucije i u vašu smo ušli, ali ne smem da vam kažem na koja vrata. Svi papiri u ovoj zemlji su majkama dostupni. Ima dobri ljudi koji vade, slikaju, javljaju, šalju. To se negde kompletira, objedinjuje, poređuje, pošalje meni, ja njoj, ona njoj, ja mi za pola sata sve znamo. Krenuli smo u istragu čije je ovo dete u Wiesbadenu. Gledali smo ko je umro u Mitrovici tih dana. Njegovo ime, zato što nismo uradili DNK, ali liče ko jaje, jajetu. Jednaki su. Dragi naši, to dete je prijavljeno u Bosanskoj Gradiški. Bosanska Gradiška je poznata po dosta prijava dece koju mi nalazimo. Te usvojeno tamo, te usvojeno vamo, prijavljeno u Bosanskoj Gradiški. Došli smo i do matičara u Bosanskoj Gradišku, došli smo i do banjalučkih matičara. Sve je to povezano. Tim je prijavljen u Bosanskoj Gradiški, JMB broj mu je određen godinu dana kasnije. S tim pasošem je odnesen u Nemačku. Toliko od mene, ako je neko zainteresovan, neka dođe, daću sve podatke. Ivanka Maćinković živi u Nemačkoj, sin je živi u Nemačkoj, muž, Mihajl Kreuz je umro, a ona je bogata udovica. Toliko od mene. Pozdravljam vas. Nemojte nikad odustati, nikada nemojte odustati. Mi moramo našu decu naći. Nama je sve dozvoljeno. I da vređamo, i da napadamo, i da oči vadimo. Mi zato što je prema nama učinjen zločin nad zločinima. Ovakav zločin niko sebi nije radio. Nijedan narod nije sebi radio. Radio je neprijatelj neprijatelju. Ali sam sebi nije radio do moj meni i vaš vama. Toliko od mene. Hvala vam što zovete danas.